Nisam mislila sad baš... Sad možemo i jače da pričamo, da. Zato što smo gledali ovaj prilog i komentarisali smo pre svega da nam je prime minister, kako bi rekli ovi što nas vole, po navodnicima, premijer, dakle pravi čovjek na pravo mesto u pravom trenutku. Tako je. Jeste zaista, gospodin Vučević jeste dobar izbor za premijera. Možda nije uobičajeno da ja kao predstavnik opozicije na regionalnom nivou to kažem, ali zaista kao patriota i ovo sad kad smo gledali ovaj prilog i ove vojnike i ovu opremu i tako dalje, zaista čoveku je nekako puno srce. I ja sad pre neki dan slušam kad je bilo ovo aktuelno i opet su se pojavili neki koji su protiv uvođenja vojnog roka. Ali samo moram ovo kao anegdotu možda da ispričam pa ću se vratiti na ozbiljno. Na N1 gledam onog ustaškog generala Ponoša. I on kaže da ne može ništa da se postigne za ovako malo dana, da treba vojska i kad se završi i vojni rok ovaj, da ostane još 10-15 dana u kasarnama i tako dalje. Ali kaže... A ništa to ne vredi. Posle 12 godina koliko je Vučić uništavao vojsku, ništa to više ne može. On to kaže. Dakle, zaista to kad sam čula, nisam mogla da verujem. Vraćala sam ponovo da čujem da li ovo govori čovek koji je topio tenkove, koji je zaista uništio vojsku, koji je prvi doveo Amerikance u general štab. Dakle, izdajnik, sve je samo nije srpski general, a nije general uopšte jer je lažni general. A ovo, ta ideja da se mi smo bili protiv toga da se ukine vojni rok, mi kao Srpska radikalna stranka. I svakako da jesmo za to da se vrati vojni rok. E sad, to što je bilo ukinuto, pa sad treba da se vrati. To podrazumeva i dosta troškova, i dosta kasarni je porušeno, uništeno, pretvoreno u hotele, u stambene zgrade i tako dalje. I zato će sve to sada biti malo teže, ali ipak, bar u ovim velikim centrima će verovatno, ne verovatno, nego sam sigurna da će uspeti da pripreme dovoljan broj kasarni, jer ne bi obećavali početak vojnog roka, odnosno vraćanje vojnog roka, da nisu ozbiljno sve to pripremili. I verujem, evo, malte negde god čujem te mlade ljude, nekako kao da jedva čekaju, pa se vraćaju priče o ispraćajima u vojsku, pa gledam po društvenim mrežama, pa kače su očevi neke snimke sa svojih ispraćaja, pa kažu jedva čekaju da krene i njihov sin i tako dalje. Ponos i radost. Jeste, pa znate, nekad mi to pamtimo i znamo, nekad u selima pogotovo nije se bilo lako oženiti nekome ko nije služio vojsku, jer je on bio pod manom. Mogu samo sekund, apropo toga, sećam se svojeg vojnog roka. Imali smo jedno dva vojnika koji su molili, više smo zajedno kod lekara da neke preglede i tamo su našli neke anomalije kod srca. On je preko veze nekako smuvao da dođe u vojsku i molio na kolenima lekara da ga ne vraćaju kući, neće upravo to. Upravo to, naravno. Da se bruka i sramota da ga vrate kao nesposobnog za služenje vojnog roka u selo. Pa su učinili nekako, su napravili neku vrlo, da ostane da napuni onih 10 mjeseci. Njega, da. Eto, apropo toga. Tako je. A onda smo imali onaj jedan period kad su se vrle muškarčine, se borile ko će da ide u starački dom, u dom zdravlja, u zgradu predsjedništva poput Vuka Jeremića koji je služio vojni rok u zgradi kod svog drugara Borisa Tadića, tada predsjednika države, da ne kažem neki drugi izraz. Dakle, promenilo se to. I sad zaista mladi ljudi, ja mislim da je ovi koji su izrazito protiv vraćanja vojnog roka, mislim da su oni pre svega protiv Srbije. I šta god da se kaže, koliko god da je bilo dobro, oni funkcioniš ono po sistemu, neću nikako ja hoću. Neću, država mi daje, neću, zato što ne valja država. Kao što kažu, litijum može, ali ne mogu ovi jer ovi ne valjaju. E, upravo na taj način, tim svojim takvim antisrpskim i antidržavnim odnosom i prema vraćanju vojnog roka, verujte, nateraće mnoge mlade ljude koji su po prirodi, pričali smo i dok je trajao prilog, koji su po prirodi buntovni. E onda će oni da kažu, e Ponoš će da mi kaže, e Ćuta će da mi kaže,
Miloš Jovanović i ovaj i onaj koji su protiv vojske i koji imaju primjedbe da treba na ovaj, na onaj način, baš ću da odem u vojsku, neću da se svrstam tamo gde su oni. Tako da. Ali Miloš Jovanović bi da vrati kralj, ali tako? Pa da, nije siguran kako kad, ali da, uglavnom da. Pa koliko se sećam. Da, da. Ali onda mi se to kontradiktorno sa kraljeva vojska, naša vojska i u to vreme bila za...